Oh, hola amigos. Hola. Hola. Svašta se rimuje, ali nećemo. Evo nas ponovo na mjestu na kojem smo bili prošli put. Ovaj video što ste gledali sa štukama prošli. Ali smo danas odlučili malo da se zabavimo. Evo, i napravit ćemo jedno takmičenje, mini takmičenje. Danas ćemo malo napravimo neku zanimaciju, da uporedimo efikasnost woblera, možda i guma ako budeš bacao. Evo, boga mi hoću, prva će da bude guma za basa. Za basonju, da. Protiv streamera. Namoto sam jedno 4-5 streamera i onda je palo na pamet, rekao ajde malo danas više da ih forsiram, pa ćemo tačno da vidimo da li bolje rade streameri ili bolje rade wobleri danas. Wobleri. Sad ću vam pokažem šta sam smislio za ovu manifestaciju danas. Ko zna čime ih je on dipovao neke fore tu pre 20 godina što je učio. Našao mene, brate, nuba. Evo recimo, sve sam radio na Jig udicama. Jig udicama, ali sa ovim kosim vratom, to je pod 60 stepeni. Ryuki na aparatima, druže. Neke te varijante, ovo je Tiger, onda ćemo da radimo, ima isto ovako crveno-žuta varijanta. A ne može, ta crvena je zabranjena u Bačkom velikom kanalu. Onda najbolja varijanta za štuju, recimo crveno-bela varijanta. To sudija mora da premeri, ne. Ne. Nešto. Onda Dragon Tail. Kod ovog mi se malo je duži vrat. I pecat ću naravno ne na mušičarski pribor, nego na light, što sam prošli put. S tim što ovde radio sam ih tako da celom dužinom udice ide olovna žica od 1 mm i ovde kod glave, tu gde je glava, tu sam uradio onako dupli namotaj, malo deblji da bi padali streameri prema dole. Ja sam ranije mušičario štuku i bilo je jako u nekim momentima uspešno. Pogotovo kad je riba malo ovako neaktivnija. Dešavalo se tako i na Jocinom jezeru i ono da niko ništa na varalicu ne peca, a da mi mušičari dobro prolazimo. Tako da mi je palo na pamet juče, ono kad smo se dogovorili idemo danas, rekao ajde malo napravimo to poređenje. Da me odere. Wobleri protiv streamera ili jig flyeva, ajde kako, pošto rađu na jig udicama s nekim otežanjima, tako da možda se zove i ovako i onako. A ipak se zove on ljudi vlada jig and fly. Pa dobro, malo ime da... Ja više volim te jig flyeve, to je baš na udicama sa otežanjem, one udice za jig udice, jer je sa otežanjem. Tako da ćemo raditi, probat ćemo danas, ja ću malo više forsirati, ako mi ne bude išlo, ja sam spremio i neku podvalu. Kako ne, može to, brate. Sudija! Mora, to je isto. Molim da uđe, samo da uđe zapisnik. Ovo su neke moje varijante spinner bajtova na koje je zakačen streamera dole. A to ne može. To stvarno nije u redu. Gdje je sudija, brate? Sudija tu... Ja ti tužim, sudija nije tu. Kad je? Znači ove varijante, dve, sa većom i sa ovom, da mu da vibro ako baš treba neke vibre, ali kod pecanja s ovim streamerima je dobro što jako lagano tonu, znači dugo mogu da se vode, pa ćemo vidjeti kako će to izgledati. Znači, idem na to da je riba neaktivna i da će, kad je provučen pored nosa, da će ona odreagovati. Ja idem na to da tvoja riba nije aktivna. Tako da, sad ćemo da vidimo. Šta je rakunjac premio. Ništa ja, ljudi, šta ću... Morski vuk iz Herceg Novog. Morski vuk, da mančeo bacam ovoga Joe Zuri ili Jo Zuri, što mi je za plavu ribu, šalim se. Evo, šta smo inače, na nagovor vlade, on ipak jedan stvarno čovjek iskusan, pa mi skinuo sam trokrake, kako ih ovdje kažu. Zovu, stavio sam inline udice i vidjet ćemo sad stvarno me interesuje da li će nešto da poremeti rad. Vjerujem da neće, ipak to su laganije udice, ali trebalo bi da manje kače travu i uši. Evo, to je znači, ovo je taj model koji smo prošli put, ja sam rekao da je bio 70S, ali u stvari ovo Spearhead Ryuki 80S, da znate. Yamame
dezen. Imam ovaj Atakov, isto neki Twitch i tu sam promijenio ove, kako se zove... Taj ne može drečavi, brat. Što? Taj ne može drečavi, brat. Tigrić, ali moj favorit za danas, dečko koji voli da banguje, je Gangbanger. Evo ga, tu nisam menjao stvarno jer ima ova jedna, vidite. Čekaj, gang ili hang? On jeste headbanger, zato što ima ovu glavu koja headbanger, aha. banguje, ali je u stvari gangbanger, brate, zna se i zašto i kako. Taj ne može, taj si ti ja dao. Molim lijepo, Svaku brate. štuku kupetaš do mene piše. Pola tebi voda ide, evo. Može. Ajde, pola voda. Bratski, to je to. Da. Tako da u suštini to je to. I ali na početku ću da probam malo basa, naravno na žabice, ove kričere, kejteke, ono gume, sigurno vi koji lovite basa znate. I to je otprilike to. Pošto ćeš da izgubiš, imaš pravo da se ljutiš. Eto. Ko si ljuti, zna se šta sleduje. Kruti. Eto. Ajmo, basonja, dragi druže. Sad smo u kolima pričali baš. Taj bas kad klepi, brate, na površini. Ja mislim, nemamo ravno ništa. Mislim, okej, Bucko isto super udari. U stvari je dobro, generalno riba baš na površini kad udari nema ništa lepše, sigurno ćete se i vi složiti, ali taj bas, što kaže Vlada, tako nabijen u repu i u neku tijelo, ono, brate, ko pitbull, ono, kako zvekne. A ima sunca, pa se ja sve nadam. Prošli put nije bilo sunce, bilo je pravo. Štučije vrijeme napoljuje, štučije vrijeme. Oprema nam ista kao i prošli put. Ja sam na Sijeni Major Craft 5 do 21, 2.10 dužine. Dovlex SG4 Savage Gear 5 do 18 grama. Rolice, mašinice, kod mene Naski 2000 SHG, Shallow špulna, kod Dovla je isto Savage Gear. SG dvojka 3000. Eto, SG dvojka 3000. Joj, dok se ja vamo spremam, on vata na streamera. 1-0, i ovo se broji da se otkači, pošto su udice bez kontra kukice. A ne mogu da vjerujem. Evo pod čancem. Ma ajde čovječe. Dragon Tail dovodi streamer u vodstvo. A ne mogu da vjerujem, kakav user. Kakav user, to je majstorluk. A neko ne misli. Da vidimo. Jebote daj penu, pičku. Svaka čast, majstor. Evo ga, Dragon Tail. A dobar, još ga ti pravio, brate. Jebi ga je. Vidimo kako. Samo malo da ga ispravimo. Ajde, ispravi ga. Još ga komentarisao kako lepo radi. Upravo sam ga komentarisao i zakucala ga lepo. Vidite vi na šta on vata štuke. Katastrofa. Katastrofa. To lepo štuje. Eto, svaka čast. Lepa štukica. A nema šta, pošteno. Moram da je poljubim. Ajde. Nemoj mu ide za noz. Ajde mači. Nemoj da gleda kad se ponovo upeca, eno dolje, gleda. Neće, to valjda nije toliko luda. Ma gdje nije. Stari moj. Daj odmah da izjednačimo, čovječe Bože. Meni dosta, ja sam upecao jednu. Da mogu kako hoću. Cigarica, kafica i ostalo. Blokadica. Još mi je podvalio ove inline udice kao. Jaoj, sad mi se sve slaže. Čitava priča mi se sad slaže u glavi. Jesi li je, vidi, Dovla. Bit će 0-3. Ne mogu da vjerujem, ljudi. Znači, joj, vidi ga, ljudi, znate vi koliko kvasac raste sad. Pa ne mogu da vjerujem, sudija. To je ono što sam rekao da ne može ova, jesi provjerena gramaža ili... Sve je provjereno, druže. Sve, brate, jel? Nema, druže, kako je. A ne mogu da vjerujem, čekaj da vadim ovo, joj, crni sine. Opa. A da, brate, računaju li se ovako male štuke, brate? Sve se računa, druže, zato što je ona
Nije to mala Zato štuka. što je ona... Zato što je ona velika. Jest. Ajde, mala. Opa. Pa ne mogu da vjerujem, brate. Alo, Rijuki, uozbilji se, druže. Boga mi, Rijuki, volim ti tuki. Čekaj, da se zagrije. To su Japanci, brate. Te tvoji streameri, oni su umore se svataš vremenom. A Japana, znaš kako on radi? On radi ovako i ujutro, i popodne, i uveče, i predveče, i... Juče? Jeste. Juče bolje radi. I ja idem na taj kontinuitet, na taj Ja ne idem na ništa. konstantni kvalitet. A vidjet ćemo, taj streamerčići Ja idem provuciju ispred nosa i mora da uzmem. i izuva se bosa. A da, lagano sam. Samo lagano, a? Mada 2:0, najgori rezultat. Da. Pitaj Pixija. Fiksek. A pa ljudi. A evo ga. Da li će Ryuki? Japanac se zagrejio, ej. Ja tebi pomažem, pizdo. Čekaj. Viš kako je lijepo. Ajde. Da kišobran kad petaš se. Da. Daj, vrti, ljudi, zasipa me ovdje. Pršće, vrate, ovdje ko neki... Je voda. Koji milievri voda. U oko sam je pogodio, gledaj sad. Evo. Aj, u travu sam pogodio. Ajmo, Ma nemoj. mala, Daj, da pravimo lom. Ryuki! Tukić. Đubre jedno. Za rep je uvatu, ljudi. Ma koji rep, čovječe, gledaj kako ga je uzela, vrate, strknula ga, Ne mogu da verujem. Pazi kad ne mogu da verujem. Opa. Dođeš tu, lepava. Ova ti, aj ni. Idemo, što bi rekli, 3:1. 3:1, ljudi moji. Ljudi moji, Da li kakav je to Japan, moguće? Srbija je ovo, druže. Jao. Ovo da radi samo, Ja. samo domaćinka, brate, znaš. Šta, s čime si mazao slaninom? Šta si to potapao u neku marinadu od čvaraka? Šta si radio? Ne, imaš poseban tip za to. Ko- Ljubav. Ao. Ući. Evo, dobro. Samo se. Malo nek dođe sebi. Dođe sebi. Evo, živa je. Nije usta sjebana. Bravo. Ajde, bježi. Znači, ljudi, 3:1 je. Moram da se uozbiljim. Mi adrenalin me šiba. Joj, sad ćeš da ješ ti. Čekaj. Koliko sam ja skapirao, sve što su nam udarile nisu bile u obali, nego su bile tu po sredini. Ovaj dio, ne, tu, bravo. Evo je. Joj. Joj, 4:1, 4:1. Je li realno, ljudi? Jel realno, Je li ljudi? realno da mi Joj, ovo- spala. Zolo broji. Broji se. Broji se. Bićemo pošteni. Bila je. Svaka čast. Bila. Bila je, ali više nije. Stari dovla sada pozdravi Ovo je bila je. najveća. Ovo je bila 6. Jes, 600-300 grama. Kako jede, znači, aj ti, znači, štuka jede džemper pored ovoga, brate. Nego, Ja bi ga izio sad, vi kakav je, stari. sve je to dipovanje. Gle sad ovoga kada je usere, koliko smo ono? 4:1. 4:1, čoveče. Šta udarac? Da, baš sam je vidio jebat. Nemoj zezati. Ah, Može dođe kod mene. Da sam ga bušnuo. Znaš šta ću da probam sad, pre nego što se vratim na woblera? Ovu šefiku. Fatiku. Znaš, ona ide, džiguje super. Po dnu je
fatikice. Znaš me, znam te. Aha, tu je. Evo je. Ajde, jede ga. To. Jo, uzmi ga. Spadaju iz usta, sam izvuku. Znači, hoćeš ladno fatiku. Svastiku. Pa evo te čupnula je. Vidio sam. Bila je lepa. Tako lijepa. Još uvijek se... Ali... A? Jest. Tu? Jest. Pa ljudi moji boži. Ali pući će petarda! A ljudi moji, pa ja mu. Vidi šta radi, gledaj šta radi, mala. Ćeš ispod čamca. Gle. To je ona moja. Jeste. Ali juče... Što je borbena, što je lepa. Bravo, maca. Kako borbu pruža. Pukla je Svaka petarda! čast. Pa ljudi. I nadrečalo. Ljudi. Treba i da dreči malo. Ajoj, druže. Evo, čekaj da imamo. Baš dobro, fina. Ajde malo. Moje pa da ga pojediš, biš tako? Au. Pogledajte semafor. Kakvo dranje. Da li je dranje ili je sranje? Kakvo dranje, Vladimire. Znaš za čega je vreme sad? Za cigaru. Normalno, posle seksa uvijek ide cigara. Ali ona posljednja će mi biti. Ljudi. Ona na kraju, Evo, pišite, da li je Vlada đubre? Da li je Vlada toliko đubre? Jebi ga, druže. Čekaj. Vraćam se na Ryukija. Ryuki! Na Ryukija, Tukija. Jo, vidi se da je iskusniji, brate, on ne mijenja ono što ide, razumiješ, a ja uzajte ću. Idem da je ratim. Ajde. Ryuki, pa Tuki, pa Burger, gangbang. Brate, pusti, vrati Vrati ono što radi, zlatno pravilo. Au, pa šta rade ti? Ljudi, što je najluđe, on ih pravi, brate. Znači, nema, pa tačno, kažem ti. To je to, znao sam. Što si vodio si. Tu je, prošli put kad smo bili, u tom lijevom dijelu je pala na... Da. Ajde. Prošli put si na Bengera, sad na Ryukija. Ajde. Znam da si tu. Zna bača gdje se krije, Zna bačoni gdje se skrivoni. Tako malo bude zanimljivo, pičku 5-1, baš ono... Baci 5, brate. Stvar. Pa ba... Ali vidiš, kako, bravo Štukice, sačekala si me na isto mjesto, svaka čast. Znači, respekt, brate. Bravo. Eto, jedna lijepa štuja. Ajde. Ćao, bebe. Koliko je? Eto, ja se vratih na Ryuki, ljudi. Odmah. Eto, još jednom dokazano pravilo. Ako nešto radi, pa ne mijenja ga, glupane. Ljudi, 5-2. Ništa još nije gotovo. Imamo još da pecamo 2 sata. Kaže, nemojte ići kući, bit će toga još. Mislim, s moje strane, sad tvoje ne znam. Pa dobro, evo. Te demantujemo u ruku. 1, 2, 3. Ajmo. A?
Joj, spade. Spada, a? Nećemo računati, spala je. On je načeo. Ti je dovrš. Gdje ja stadoh ti produži. Aha. Eto, došla ti je s te strane. I otkači se opet. O jebe, ali je sunce. Ovo računam je. Ova računamo, 6. Ovo računam 6. 6-2, ljudi. Jaoj! Šta mi je sudica? Nešto je sudica ko čaša. Dobro. Ljudi, evo, svedoci ste, rade streameri, čovječe. Znači, to je baš lijepo. Nisam očekio. Evo ti kažem. A dobri su, da, to je ta varijanta, ono kad je riba stondirana i ono da možeš lagano da vučeš. Ne možeš lagano da vučeš. Da cimaš, da se to sporije na propadanje, te zebancije. Mislim, ja sam se baš umorio, ova desna ruka me boli od zamaranja. Eto kažem ti ljudi, što da vam kažem, vidite. Znaš, ono sad ne znam ti jebi ga, ono. Kad nema akcije, onda sve više boli. Da, onda sve više boli. Joj. Leđe me bole. Kad udari riba, ništa ne boli. Jel' tako, brate moj? Evo. Drugar moj iz Inđe radi na hitnoj, znaš. Aha. Tu nešto nova godina, ovamo tamo. Dobio ni poziv da idu. Babi nije dobro. Došli oni u stan, kod nje ulaze unutra, baba sedi za stolom, čašica i rakija, tu. Aha. Baba dere. Travoljena. Baba dere. Aha. Kaže, baba, šta vam je, ste dobro, je ovo? Te boli nešto, kaže ona. Duša me boli, sinko, nemaš s kim da popijem rakiju, ona izvala. Ne seri. Da, i oni šta će, razumeš, ajde, daj baba, sipaj po jednu. Ako sad uvatiš ribu, posle ovoliko češljanja, kašikom i woblerima, pa taj dragon je stvarno zaslužio Da ide u vitrinu. ovu pobjedu, onako, baš. A šta ću još da probam? Probat ću, brate, sve već gira ovoga kanibala. To ću probati. Definitivno. Vidim, imao sam onog jednog, stvari ne treba mi. 5. 6. Ajde. Ispod čamca. Ide doble. Pa znači stvarno, dečko. Sedmica je pala. To, maestro. I opet na Bellingera, jel? Bellingera isto, Dragon. Bellinger, Dragon Tail. Evo ti, brate. Malo ideš napolje. Daj vamo jednu. Ćao. Malečki, ali lepe. Svaka čast. Eto, dečko, znači. Eto, samo što smo prokomentarisali da su stale. Da se nešto dešava. Eto ti vidiš. Sam vidio da je nestalo belo. Nestalo ti belog, brate. Nestalo belog. Pa jevi ga. U razeru. Ajmo, što ja, ovo ne možeš da iskuliraš, burazer. Pogledajte semafor. A jao, ljudi, šta mi napravi čovjek? Moram da se ozbiljim. Nešto bilo. Moram da se ozbiljim. Džabem, jel moram?
opet pipamo. Je li majke? Tek uzela, a? Da. Možeš da završili staviš. To je super. Odlično. Da ne zguta ko ona. Da moramo na operacijani stolje da... Ide Doblex, ide ljudi, danas ga ide, znači... Nema, jednostavno to vam je to. Život neko majka, neko maćeha. Znači čovjek, jednostavno ko zna šta je bajo sinoć, ja vam kažem. Nešto se tu ne uklapa. Ne znam šta se dešava. Ali znam šta se dešava. Ljubav, jel? To ti je stvarno onaj moment kada je riba spondirana, slabo radi, generalno slabo vije ili nema šta da vije. Da, i prija je to, a? I prija joj da Da neka paučina koju si ti sinoć pravio prolazi po glave, to že ne kažeš, jel? To. Ma ide, Nema šta drugo biti. Ne, 7-2. Ekipa. Ne znam više, nismo, ne znam koliko je, 7-2? 7-2, tu smo brojali i ona 2 fina povlačenja, znači onih 5 riba što izvuku ođe, kako da ga nazovemo, Da, i one 2 ribe što su bile na površini, što su otkačile, to je isto. To je što to. sam ih i ono štapu, jedno 6-7-8 sekundi, to smo računali. Molim lijepo. 7-2, ali imamo još jedno 250 metara na guziću do 10. Deri sad. Deri ne staj. Eto vidite ljudi, generalno riba danas mnogo uzima opreznije, laganije, pipkavo. I eto donijelo rezultat Vladino lagano povlačenje, da. Sjedi ga, brate. Ovaj Bellinger je bio dobitna kombinacija. Evo ga. On je odrao. Dragon Tail. Evo ga. I ono što je super, znači nije mrdnuo, znači pazi. Da, nije ga razvalilo. Da, nije ga razvalilo, a Vlada inače to kad roka on ga još namaže sa lakom ga nam. Konac i sve. Ovoga nije. Ovoga nisam, samo je glava rađena sa tim het cement, tako se zove, ili već UV gel. Danas sitna cimanja, povlačenja, dosta propadanja i jako spora vožnja. Jako spora vožnja je dala rezultate. Verovatno zato što riba nešto nije previše aktivno, pa ide. To je kontam poenta. Ali mislio sam da neće tako dobro raditi, mislio sam čak ako kebnem jedno da će biti dobro. Da se ne brukam, ali eto, danas se pokazalo da je stvarno bio dan za streamera. Tako da streamer, VS. Wobbler, guma, svašta nešto, 7-2. Kašike. Još kašikaru nisam bacio. Ja sam menio samo kolor i da, jedna je bila na onaj drečavi. Sve ostalo na beli. Tako da eto, danas se pokazuje streamer lovnijim. Svaka čast, nema šta. Neki drugi put, prošle nedelje recimo, bolje je bio... Samo nedelju dana ranije rekao bi čovjek da ajde wobbleri, pogotovo baš malo pričamo, kad je toplije, kad je leto i to, stvarno, Ryuki kida, generalno wobblerčić. Ali nije, to je bilo 7 dana ranije, još danas bio topliji dan, međutim, međutim, kad tako da evo, imamo još, slušaj, nije još gotovo, znači imam još 20 minuta, planiramo negdje oko 2 da zapalimo, kak se zove, tako da nije još gotovo, 5 zabačaja, 5 riba, šta je to za mene? Da se prozbori koja danas je, kako me odro, brate, znači sve gori stari, sve gori, brate. A jebi ga je. A? Šta da ti kažem? Ne znam, više sreće drugi put. Više sreće drugi put, manje mene, ja mislim da je sralo. Mislim da me više usrala zamisao, da mi je palo na pamet. Da bolje da uradim tako nešto pa da mogu to da vodim sporije i nemam pojma. Ispostavilo se dobro.
Adlera danas 7-2. 7-2 ljudi, 7-2, kakvo dranje, druže. Jebi ga, ali kažem ti, nekad rade striveri, nekad rade wobleri, nekad rade gume, to ti je pecanje. Tako je, brate. Nekad te usere ko mene da radi. Nekad rade gume, tako je, gume. To ti kažem. Tako da, generalno dobro pecanje. Svakako pecanje. Da, super mi je bilo, evo, znači vratili smo se bukvalno po 7 dana i stvarno uživanje ljudi. Eto, stvarno je ovaj dan ovakav lijep, mislim svaki dan na vodi je dobar dan, tako da eto. Tako da, da. Da se odjavimo onda, evo, do nekog Bistro, dana ljudi. Na vodi sljedećeg, bistro. Čujemo se, vidimo se. Da.